Trpezarija je mesto u domu koje zbog savremenog načina života sve ređe koristimo, ali kako prostoru daje poseban pečat, zaslužuje i posebnu pažnju. Zato vam u ovom vlogu donosimo predloge kako da uredite svoje trpezarije. Za veće prostore predlažemo zasebnu trpezariju i nameštaj sa notom glamura i elegancije. Počinjemo od stola koji je centralni komad. Naš sto Toledo napravljen je u kombinaciji opak bele i crne sa pločom od kaljenog stakla, pa tako monohromatskim dizajnom doprinosi pomenutoj eleganciji. Dodali smo tapacirane stolice kako bismo minimalističkom ambijentu obezbedili i osjećaj udobnosti, a ljubičasta je tu da unese dinamiku u monohromatski ambijent. Pošto je ova trpezarija dovoljno prostrana, imali smo mesta i za nameštaj koji će nam služiti i za odlaganje, a ujedno će imati i estetsku ulogu. Komoda koja ispunjava tražene kriterijume je komoda Enzo iz istoimene kolekcije. Njene dimenzije garantuju da ćete spakovati sve što vam je potrebno, dizajn podržava modern stil uređenja, a lak bela je zadužena za glamur. Gornja površina komode uvek je idealna za dekorisanje, a komoda Enzo ima i još jednu otvorenu policu koju možemo koristiti u te svrhe. Naše dizajnerke uz ovakav nameštaj predlažu krupnu i svedenu dekoraciju, a iznad komode postavite jedno veće ili dva manja ogledala čije će se reflektujuće površine odlično nadovezati na belu lak foliju. Za više mesta za odlaganje u ovakvom prostoru možemo dodati i vitrinu. Komodi Enzo naravno dodali smo jednu od vitrina iz kolekcije Enzo. Ona ne zauzima veliku površinu, a sistem vertikalnog odlaganja omogućiće nam da odložimo sve ono što možda u komodu Enzo nije stalo. A set dodatne rasvete prostoru će dati dodatnu prozračnost. Ukoliko su trpezarija i kuhinja u istom prostoru, uklapanje treba da bude ne samo po boji, već i stilski. Evo primer. Naša kuhinja Milena je u atraktivnom dezenu lak bele sa primesama klasičnog u vidu teksture na frontovima, pa smo se lako opredelili za sto kremona koji je takođe spoj klasičnog i savremenog. Stolice su prevagnule na modernu stranu, ali bi se podjednako dobro uklopile i drvene bele. Iznad stola postavili smo linijski, više manjih viselica, a vi se možete opredeliti i za jednu veću. I ovaj ambijent je monohromatski, pa smo boju uneli kroz dekoraciju. Sada nam je odabir bila žuta, kao boja godine, koja takođe unosi vedrinu u prostora. Kako bismo ga dodatno oplemenili, dodali smo i vitke. Prednost zajedničkog prostora trpezarije i kuhinje upravo je u funkcionalnosti. Tako, na primer, sto može biti dodatna radna površina ili na njega možete postaviti bokal s vodom, voće ili kolač. Česta je i fuzija dnevnog boravka i trpezarije kada je potrebno da dekor stola uklopite uz dekor ostatka nameštaja u dnevnoj sobi. Za taj primer birali smo obožavani drvodekor i naš popularni artisan hrast, pa smo u sistem Lazio pripojili naš trpezarijski sto Oskar, koji zadovoljava sve i estetske i funkcionalne zahteve. Kada se rasklopi, on nam donosi površinu od čak 200 puta 90 cm. Akcenat prostoru i u ovom primeru daju tapacirane stolice u boji, sada zelenoj koja je česta za industrijski stil i koja ovom ambijentu daje dozu avangarde. Kompoziciju smo upotpunili dekoracijom u crvenoj boji i slikom na zidu iznad stola, a vi se možete opredeliti za neki autentičan tapet ili tehniku. Kombinacija je kao i uvek mnogo, ali se nadamo da vam je uz naše savete lakše da napravite pravi odabir. Za još predloga zapratite naš YouTube kanal i vidimo se u novom vlogu.